Filip i Dalila imali su vezu punu uspona i padova, raskida i mirenja, ali sada su nedelju dana nakon završetka zadruge stavili tačku na svoj odnos. Dalila je na svom Instagramu objavila da je ovoj vezi došao kraj, a oglasio se i Filip, koji je otkrio šta su mu rekli njegovi u Crikvenici, kao i kako je doneo odluku o konačnom prekidu odnosa sa Dalilom. Velika želja mi je da ja i Dalila završimo sve emisije vezane za zadrugu u miru, da se ne svađamo medijski i da nemamo kontakt. Ja joj želim sreću i kako smatram, nju krivim za neke stvari, tako naravno i sebe za mnoge. Moj prioritet je moja porodica. Unutra sam ih izdao kada sam više puta pregazio svoju reč, ali sada sam u realnom životu i ne želim sebi i svojima više stvarati probleme, rekao je car.